Pijem i kafe uveče, da je popim. Kao inače, mislim, uzemo smo za planetu pa bi negde seo. Da, ali inače, da pazim na distancu. Jedino što postoji uvijek mogućnost. Jedva sam čekala danas prvi dan posle 2 meseca da izađem i na suncu je prelepo i prija mi i najsretnija sam, sloboda je najveća blago na svetu. Mnogo mi nedostaje. Falila mi jedna sekunda da dođem na piće u kafić. Jel se osjećate bezbedno? Bezbedno, 100%. Jedva sam dočekao da izlazim napolje, a pošto je kafić prazan kao i svi ostali kafići, izuzetno se osjećam bezbedno. Jel biste vi smeli uopšte budete napolju? Ma više me ne interesuje, ja 43 dana nisam izašao napolje, bre, da li smem, da li ne smem. Poštujem rastojanje od 2 metra, oni su rekli, ima pravo 600 metara. 600 metara imam pravo da prošetam u svog stana. Ja to poštujem. Ja mogu. Zakon doneli takav. I ja to poštujem. E. A kako je meni u duši i u srcu, to ja znam. Kako vam je? Kako mi je? Nikako.